Dobroveče. Ja žurim, nadam se da ne kasnim. Rešila sam da ostatak života provedem igrajući i slušajući muziku. Kažu da je uz muziku i uz igru sve i lepše i lakše. I ja sam onda rešila da postanem član kulturno-umetničkog društva Nikola Pašić. Vidite, spremna sam. Vidjet ćemo kako izgleda posao koreografa i šta sve to oni rade i da li svako može da postane član kulturno-umetničkog društva. Idemo zajedno utro. Čuje muziku, dobro je. Znači, tu smo. Ćao, kako ste? Evo. Dobroveče. Dobroveče. Evo, mi smo stigli. Emisija, ekipa emisije Hleb sa 7 kora. A otkud vi? Pa, rešila sam da mi ostatak života protekne onako u igri, veselji. Veselju. A jesi nekad igrala? Pa nisam, ali naučit ću, zato sam i došla. Spremila se, jesam. Ali to je sve dobro, ali ne dolazi se na probu tako. To je već tvoj finalni proizvod. Dobro. A moraš prvo da dođeš da... Jesi nekad igrala? Pa nisam. Nikada? Jesi učila da igraš? Pa nisam ni to. Mislim, nije loše kada se gleda od pola na gore. A prvo moraš da naučiš osnovne korake, igre, pa tek onda da se obučiš u nošnju i tek onda da odeš da nastaviš. Znači, prvo moraš sa ovom našom malom decom da učiš neke početne korake koje se uče u školi folklora. Da li si nekada bila u školi? Da li si čula za školu folklora? Pa čula jesam, bila nisam, ali možda je kasno, pošto prag pete decenije je tu, pa onda... Može i do osme, devete, samo ako si ti dobre volje i ako voliš da igraš, ako voliš narodnu igru. Kažu da je ovo najlepša, volim, kažu da je ovo jedna od najlepših... Pa jeste, to je baš naša crnorička, srpska crnorička nošnja i gde si nabavila, pravilo ti kažem, to je baš onako... Keselje je odlično, sve je odlično. To tvoje li si? Pa nije. Pozajmila, samo ti ovaj cvet nikako ne ide. A šta mu fali? Baš je veliki. Ja sam mislila da je stvar u veličini. Ne, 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 ne. Narod se nekada, devojke su se kitali sa malim sitnim svetićima, ne sa tako velikim svetićima. Mako mi je to bilo sezonsko cveće, ali pošto ga nema, a to je baš ovaj suncokret nikako ne ide. Pa dobro, veštak je, ali ako ništa... Ništa, ti ćeš morati sad od početka. Prvo da čuješ, da znaš zašto se dolazi i kako se kreće da bi se igralo i da bi čovek igrao narodno srpsko igro. E sad, meni se čini da ja imam ritma. To moram ja da proverim. A kako se to proverava? Kada dete dovedu na folklor, mi prvo proverimo uz brojanje da li dete ima osjećaj za ritam. Prvo, da li dete zna šta je desno, šta je levo, jer mi imamo neke deca koja su levasi, koja piše levom rukom i oni teže uče korak jer njima je sve što je desno, njima je levo. Znači, prvo moramo da vidimo da li vi imate osjećaj za ritam. Imam. Kada pođete u prvi razred, šta prvo učite? Da biste pisali. Slova. Da biste pisali. Tako i u folkloru, u narodnoj igri, postoji folklorna azbuka koja se prvo uči, pa ovo već deca pišu sada, igraju. Ali su prvo učili korake, to je azbuku na brojanje, pa su tek onda se to primenjuju u narodnoj igri. Da. Znaš što sam primetila? Da je ovo, mislim, stvarno teško. Samo oprema je teška. Pa jeste teška, naravno. Ovo me steže. Taman posla, pa zašto se to... Zašto ženama koristila ovi poljasevi? Ne znam. Da bi... Da stave ruke? Ne, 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 nego to imalo i ukrasnost, a imalo je i zdravstvenu. Zdravstvenu? Da bi... Sad pređemo malo i na to. Da bi stomake držale čvrsto i zbog tereta, zbog posla kojim su se bavile. I kada su radile domaću radnost, kada su prele, ovu zadinu kudelju. Kudelju, da. E, nije to lošno, svašno smo naučili. Hoćeš da kreneš od početka? Hoću, da. Malo da brojimo, da vidimo kako to ide sa decom. A, jel, mislim, od ovoga može da se živi? To me prvo interesuje. Može da se živi, naravno. Prvo, ne treba gledati materijalnu stranu ovog posla, naravno ima i toga, međutim, treba gledati onu duhovnu, bogatu, uvek si sa narodom, obilaziš razne krajeve Srbije i sveta i kako već, uvek si sa narodom, uvek si sa decom i uvek si mlad. Da, uvek si mlad, to mi se sviđa. Ima, naravno, ima, što se kaže, da se dobro živi, mada je ovaj naš kraj malo pasivni što se toga tiče. Drugi krajevi Srbije su naši malo više to cene, poštuju, barem nas ljude koji to radimo.
E pa dobro, jel se jede hleb sa sedam kora? Jede. Jede. Jede, ali je sladak. Sladak? E, to je onda. Sladak. Dobro. Dobar je, da. Ali kako će mi da me prihvati? Ipak sam ja malo stariji od njih. Deco, imamo jednog početnika ovde. Jel hoćete da je učite da malo igra? Da! Viš, Danijela, kako ste lepo prihvatila deca? Da, pa jest. Pa gde da stanem? Je li to bitno? Ajde, pozvat ću moje asistente. Tu mi je Goran, tu je Irena, pa da ti malo oni pomognu. Može? Može. Ajde, dođite, izvolite. Da, dok oni dođu, ti si dugo u ovom poslu, 20 godina, ako ne više. Prvo sam bio normalni igrač, pa sam onda pohađao razne... Na Muzičkoj akademiji u Beogradu postoji odsek za narodnu tradicionalnu igru, gde se proučavaju narodne tradicionalne igre. Ja sam bio jedan polaznik među prvima 90. godina. Dobro. Prošao 10 tih seminara, položio za, kako se već mi to zovemo sada, koreografa i čoveka koji može da prenosi narodnu tradicionalnu igru. Tako da sad prenosim po raznim društvima i radim i držim razne seminare, kako u Srbiji, tako i u inostranstvu. Jo, pa to je lepo, to inostranstvo mi se sviđa tako, mnogo se putuje i to. Pa putuje se, ali vas niko tamo ne zove na slatke kolače, nego morate da radite. Da, a jel plate, mislim, to? Pa bude. E, pa bude, ali rekao sam, nije materijalna stvar, lepo je vidjeti i upoznati ljudi i družiti se uvek sa mladom decom. Pa da li od tih poznanstva ne mogu da se plate računi? Ne mogu. Ne mogu. Ne mogu, ali naravno. Zato se puno radi. Puno se radi, ali može da se zaradi. Rekao sam, ovaj naš kraj je malo pasivniji što se toga tiče, ali u drugim krajima malo bolja situacija. Takav sam, radim po raznim društvima gde se isplati. Da, da. Dobro, znam ja da su vas tražili Slovenci, stranci, Beograd je bio tu dok ste radili tamo, ste živeli. Da, radio sam u Beogradu, u IMT-u, u Srbije, IMT-u pri fabrici, međutim, kakva je situacija, ne može da se plaća i tako da se vrati u svoj rodni kraj. U rodni kraj. Ali želim ono što sam naučio da prenesem na ovu malu decu. Eto i sad na tebe, da ti naučiš. Hvala. Sramota, iz ovog se treba ne znaš ništa da igraš. Pa... Koja je najpoznatija igra u našem kraju ovde? Jesi čula za Rumenku? A, Rumenka! Kako? Znaš da igraš. Šta smo prvo učili kada smo radili? Smo učili onaj osnovni korak sa privlačenjem. Da. Četiri desno, četiri levo. Da. Četiri desno, dobro, četiri levo. Šta smo rekli? Moramo da opustimo kolena, da nam kolena budu meka i igramo. Prvi, drugi, treći, četvrti. Prvi, drugi, privuci, četvrti. I gazimo, meko, četvrti. Ajde, broji. Jedan, dva, drugi, treći, četvrti, meko. Dobro, što se zvarite, meko? Imam, imam. Imaš, dobro je. Tri, četiri. Dobro, ajde sad da naučimo ovaj poskok. Poskok? Poskok, da. Kako to zmijski zvuči. Ovaj se korak zove, kako smo rekli, Danijela, pa, korak sa privlačenjem udesno i ulevo. Privlačenje, je to? Da, to ti je slovo A u azbuci. A u folklore je korak sa privlačenjem udesno i ulevo. Dobro. E, ajmo sad da naučimo sa poskokom i počnemo primeniti to u igri. A je li drugačije igra žene, a drugačije muškarci ili sve to isto? Ne, naravno ima u nekim igrama gde igraju posebno momci, posebno devojke, međutim ovo su sada osnovni koraci koji se uče gde igraju i devojčice i momci. Znači, korak sa poskokom je desna, poskočimo, leva, poskočimo. Desna, a skačemo... Poskok, poskok, poskok. Gledajmo noge dole. Dobro. Vi me gledajte od pola na gore. Jel možemo svi zajedno, deco? Ajmo. Samo udesno. Jel može, Dušane? Idemo. Tri i... Poskok, poskok, poskoči, poskoči, meko, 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 poskok, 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 kreni Danijela, opusti se, poskok, poskok. Pa moram pravo, jel' tako? Da, da. I telo ispraviš normalno, pogled gore, glava gore. I surimo grudi. Pa ne moram baš grudi. Pa tako sam ja gledala. To ne moram. Ne, uvučeno stomak. Bitno da se ispravi telo, da je gori deo tela. A koliko je bitno disanje? Šta je bitno? Bitno je, jer obična publika vas gleda odavde na gore. A to mi koji zvajamo poslu, mi gledamo da li je korak dobar ili nije dobar. Ali ono što je dobro... A publika gleda ovo. Imam dugu suknju pa se i ne vidi da li je mekano opušteno. Dobro, kako se zove korak? Poskok. Poskok udesno, ima i ulevo, nećem sad, ulevo, to je isto, da. Ovaj, dobro. Kad kažemo poskok udesno, koja je prva noga? Desna.
Nisi čula, Danijela? Desna. A kad kažem ulevo? Pa leva. Dobro. E, dobro. Ajmo sada da odigramo igru gdje ćemo da primjeri... A ne, imaš i trokorak da naučiš. Trokorak. To ti je najosnovniji isto korak koji menja sve korak i sve pravce. Imaš običan trokorak, imaš ukrišten trokorak. Ajmo da naučimo običan. Ajde. E, gledajmo sad ovako. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 3, druga ti da služi negdje. Ne, ne. Sada sam kopi peljuga. Trokorak se odigra na ravnom stopalu. Znači, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Na 7 stopala, ali opet to bude meko. Pa kako ću? A ti radiš ovo. Ne to. Nego kako meko? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, kolena, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, poskoka udesno, trokorak i četiri poskoka ulevo. Ajmo desno, vi to znate. Ajde, naučimo da imamo. Četiri poskoka udesno, trokorak, jer menjamo pravac. Trokorakom sam menjamo uvek pravac. I četiri poskoka ulevo. Evo ovo, gledaj me. Prvi, drugi, treći, četvrti, 1, 2, 3, prvi, drugi, u noge me dalje, treći, 1, 2, 3. Dobro. E, jel može? Pa, ajde. Ajde, idemo, tri, i prvi, ne. A ne. Kako si pošla? Pa ovako. Ne, pa ne možeš. Ne, nego kako? Desna. Desna. A ti si uradila kontra. Ti si ovo uradila, ne to. Nego mora krenjaš desnom. Desna, poskok. Desna, poskok. Eto, eto. Idemo, tri, i prvi, drugi, treći, četvrti, 1, 2, 3, leva. Gi, treći, četvrti, 1, 2, 3, broji, drugi, treći, četvrti, 1, 2, 3, 1, pa 2, pa 3. Treći, četvrti, dobro si svetilo. Jel može? Ne, dobro je. Dobro je. Jel može? Može. Ajde da te vidim, da čujem tebe. Ti brojiš i igraš? Moram. Četiri, trokorak, četiri, ajde. Tri i... Desno. 1, 2, 3. Tri, meko, četiri, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, a četiri. A četiri, četiri. Danijela, sad smo naučili nekoliko ovih koračića koja ćemo promeniti u igri. Igra se zove, i to moram da ti napomenem, da ti kažem, da svako ko radi sa decom i sa mladincima, kada decu uči ili neku igru, on mora da kaže tačno kako se igra zove, naziv igre. Ovo je igra paračinka ili ti u našem kraju se zove aj na levo. Aj ga se udesno, eto. Ona se sastoji od dva poskoka udesno i dva obična koraka, dva poskoka ulevo i četiri trokoraka. Evo sad ću ja ti pokažem na brojanje. Prvi, drugi, treći, četvrti, drugi, drugi, treći, četvrti. 1, 2, 3, drugi, 3, 1, 2, 3, drugi, 3. To su ti trokoraci. Pa to je komplikovano. Jesam gledala? Pa jesam, ali... A sad moraš slušati muziku. Znači, do sad sam ja bio harmonika, sad imaš harmonikaš. Pa to je baš komplikovano. Nije. Jeste. Pa zato nije sramota od ove dece. Pa jeste. Koje znaju, ajmo. Jel možemo? Idemo. Tri i... Poskok, poskok, gledam dva. 1, 2, 3, drugi, 3. 1, 2, 3, drugi, 3. Trokorak, trokorak. Pa spusti se sad, poskoči. Skok, poskok, dva, obična, 1, 2, 3, drugi, 3, 1, 2, 3, drugi, 3, 1, 2, 3, drugi, 3, ne na prstima to, sad makicu se digni. Ajmo, ajmo, 1, 2, 3, drugi, 3, 1, 2, 3, drugi, dobro si, dobro si, možeš? Dobro, ja ću još nekoliko varadnih poslova. Poskok, poskok, drugi, treći, poskoči, poskoči. 1, 2, 3, drugi, 3, 1, 2, 3, drugi, 3. Ajmo, poskoči, poskoči. 1, 2, 3, drugi, 3, 1, 2, 3, drugi, 3, 1, 2, 3, drugi, 3, 1, 2, 3, drugi, 3. Dobro je.
Jesi umorila? Jesam. Aj, poskoči, poskoči. Pa poskakućem ja. Ispravi se, ispravi se, ispravi se, ispravi se. Evo, sad sam se pogubila, sve. Dobro. I koliko vam traje tako jedan čas? Pa 10 traje sat, sat i po, a u mladincima do 2 sata. A pauza neka i to se pravi? Ima pauze, ima pauze, da. Ali ja volim da radim bez pauze. Jer posle pauze mnogo teže. Bolje kad se krene da se to završi, ja znam se malo deca umore i ovo, ali je bolje da se radi bez pauze. Jer se malo gubi koncentracije i ono čim se napravi pauza, nije to više to. Kažu da smo mi ovde muzikalni. Naš kraj je prebogat. Mi živimo na jednom, ja sam i prošli puta rekao, jednom narodnom rudnom bogatstvu. Ovaj naš kraj ovde. Jer takav je narod, ovde ima doseljenika sa Kosova, starosedelaca, Vlaha Ungorjana, Vlaha Carana, znači ovde svako svoje priča za sebe. Pa da. I po narodnoj nošnji, i po igri, i po, na primjer, jedna igra ima 5 i 6 varijanti. Aha. Ima jedan obrazac, ali u jednom selu se ta ista igra i drugačije, u ovom selu se igra drugačije, znači postoje varijante. Vidjet ćete posle, bolje ćeš posle kada budemo učili rumenku, treba da naučiš 5 varijanti rumenke. Bože. Ali se desi, dobro, sada je tu karijera i tako, 20 godina iskustva, ali na početku pa se zbuniš, pa ovo ovako... Desi se to i sada, naravno blokira mozak, pa tebi isto u tvom poslu, zar ne, ti se nikad nije desilo. Pa se čupaš. Pa čupaš se. Pa naravno, desi se. Meni se, moram da ti ispričam iz mog iskustva, radio sam u Vranju, u Kudu, i znam igru u pola noći da je odigram. Međutim, u sekundi mi je blokirao mozak i jednostavno ne ide. Nema, ja kažem, deco, sedite, pauza, dok se ja malo presaberem i... Čupar se, desilo mi se na seminaru, isto kad sam predavao igre, dođu do blokade. Znaš, imaš ti, baš što sam rekao, jedna igra ima 5 varijanti. A znati iz jednog kraja 15 igara sa po 5 varijanti, to je i dođe malo do blokade. A ovdje mi je interesovalo, koja je uloga koreografa? Da li on ono što je izvorno pa malo nešto doda, oduzme i tako? Uloga koreografa je da od, na primjer, učimo igre Crnoreča, kojih ima nekde oko 20-ak, do 30-ak igara odabere 5 igre, da ih postavi na pozornicu i da ih uobliči, da imaju jednu priču, ali koja ne smije da traje duže od 8 do 8 i po minuta. On mora da se drži izvora, da korake koji su na terenu, da ih primeni na pozornici. Može malkice da nešto svoje doda, ali nikako da pobegne od stila. Jer veoma je, obrazac igre je mnogo lak da se nauči. Desno, levo, desno, levo, ali je stil veoma specifičan. U jednom kraju u Srbiji se ne igra stilski isto, kada kažem stil. Znači, da li telo celo podrhtava? Kao meni? Da, kao tebi, da. Da li se igra na crnom stoporu? Da li se igra na poluravnom stoporu? U jednom kraju Srbije, i Vuk Karadžić je rekao, pogledaj ga kako igra, značiš odakle je. Jer se zapadni kraj Srbije drugačije igra, jug Srbije drugačije igra, centralna Šumadija igra drugačije, mi pogotovo ovdje igramo drugačije, i način držanja u kolu je drugačiji, i sve. Pa šta je to naša specijalnost odavde? Šta je to naše drugačije kada se igra tiče i to držanje? Pa hoćemo da pričamo što se tiče srpskih igara, koje su veoma specifične. Imamo taj stil igre koji je veoma specifičan, gde se igra na ravnom celom stopalu, a celo ti igra podrhtava. I koraci su sitni, treperavi. Treperavi, kad kažem celo telo, treperi dok igra, a koraci su sitni. Tako isto kod Vlaha, koji ima veoma specifične i lepe igre, koje su malo temperamentnije, ali je to i držanje za ruku, i ne za ruke, već za pojas. To je najstariji način držanja u našem kraju. I kod Vlaha, i kod Srba. I podrhtavanje telo. I to što mi kažemo treperenje. Znači, celo te treperiš kao list na grani. Irena, ti si asistent? I je li lakše pokazivati deci kako da se igra ili igrati? Pa lepo je jedno i drugo. Ja sam prvo počela da igram i onda sam se zato zainteresovala da prenesem ono što ja znam na decu. Tako da je jedno i drugo. Da, i mene si držala za ruku i baš si bila fina pa si me malo vukla, pokazivala ne ovako, onako. To je isto bitno kada si igra. Desi nekada tebi da zaboraviš korak pa pogledaš malo. I onda je tu Zoran da me podseti malo pa... Opet ni ja ne znam sve, onda je on tu da me podsjeti i ja onda tako lakše mogu deci da prenesem. Koliko dugo igraš? Evo, baš mi je krivo što nisam počela na vreme. Nekako mi se čini da mi sada teško ide, ne mogu da shvatim sve to. Pa bolje od malena da se počne. Ja sam sa nekih 8 godina počela da igram, sad će skoro 10 kako igram i bolje je u ovakvom uzrastu kao što su oni da se krene nego kasnije. Ali može i kasnije da se nauči. Ko te odveo?
Pa sama sam. Sama? Da, čula sam, bilo je obaveštenje u školi, zainteresovala sam se i sama. E, pa dobro. I kako se osjećaš dok igraš, na šta misliš? Ili brojiš te korake napad, nazad, levo, desno? Pa manje brojem, više slušam muziku, tako mi je nekako lakše i pogledam u korak i naučim brzo. Da. A šta ti misliš, su svi oni talentovani? Pa, može da se nauči? Može, može. I oni koji su manje talentovani mogu da nauče. Malo duže treba da se radi sa njima, ali nauče svi. Koji imaju volju, nauče. Dobro. A šta misliš, da li ima šanse za mene? Ima, naravno. Prvi čas nije loše? Za prvi čas je odlično. Šta će vama pojasevi ovde, kajševi? Zašto to služi? Kada igramo vraško kolo, treba nam kajš da bismo se držali. A koliko si ti ovde član kulturno-umetničkog društva i sa koliko godina si počela? Pa, ja sam počela pre 3 časa. Ovo stvarno? Mi je 4. čas, da. Jo, pa ti si fenomenalna, stvarno. A narodnu nošnju li imaš i sve što imam, treba? Imam, da. Dobro, imam i ja, vidiš. Dobro, jel ti lepo dok igraš? Da. A zašto si uopšte rešila da igraš? Pa, videla sam drugaricu ovde kako igra, pa i ona me naučila nekim korekcima i onda sam se ja zainteresovala za to. Ili imaš neku omiljenu igru i... Pa, sve sam i omiljena. Sve? Sve. A što si najlakše naučila? Staro vlaško kolo. I to komplikovano. Dobro, ali kad neko ima talenta, nije ništa komplikovano. Ćao. Ćao. I ti divno igraš, videla sam. Hvala. Koliko dugo igraš i kako se osjećaš dok igraš i zašto si odlučila baš da, eto, budeš član kulturnog društva? Pa ja igram, evo sad ću 3 godine. Pa ti baš imaš staž. Uh-huh, dobro, da. I? Koliko imaš godina, a sa koliko si krenula? Ja sad imam trenutno 9 godina, a krenula sam sa 7. I sve znaš igre? Da. Pa koje sada radimo, pa ponekad malo se zbunim. I ono, što radiš? Pa pogledam malo od drugih i vidim. Kakvi su ovi časovi? Ili budu ponekad naporni? Ili se malo igrate, šalite? Ili sve bude ovako ozbiljno? Pa bude ozbiljno. Koreograf je strog ili kakav je? Nije mnogo. Nije. Neku omiljenu igru koju imaš? Sve su mi omiljene. Jesi se zaljubila možda ovde u nekog momka? Kako ima lepih ovde momaka, jel da? Ne. Ne, nisi još. Dobro, ti se smeškaš, šta je smešno? Ja, ovaj ništ, cvet? Ne, sve... Je lepo. Da. Da, vidim i ti imaš kajiš pa se držiš, je tako? Šta je bilo tebi najteže dok si učio? Pa, najteže mi je bila rumenka da učim. Stvarno? Da. A nekako najlakše idu ono, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Pa da, trokorac je najlakše da se uči. A onaj poskok i to? Pa i to je bilo isto ovako da se nauči, nije bilo teško. Da, ponekad kad brojiš, se zbuniš? Ne. Ne, znači ti si samo naučila. Samo, redko. Koliko imaš godina i kad si krenula ti? Imam 9 godina, krenula sam sa 7. Da. Jel sam ja dobro čula da imaš simpatiju ovde? Ne. Možda mi kažeš, neću nikom da kažem. Ne. Stvarno? Ne. I zbog te simpatije voliš da dolaziš ovde i sve ti bude lakše? Ne. Ne? Ja ovde volim da dolazim zato što volim da igram vlaška i srpska kola. I vlaška i srpska? Da. A koje si najlakše naučio kola? Pa najlakše sam naučio devojačko. Devojačko? Da. Pa kako je to kolo? Pa lepo, lako se nauči. A ja ponekad tako kad gledam na TV-u vidim da muškarci drugačije igraju nego žene. Ne. Ne, sve je isto znači. Sve je isto. Svi se trude da igraju isto. Naravno nošnje da ne igraš. Ne. Ali nabavit ćeš, ne? Ili to kulturno-umetničko društvo sve nabavlja i sredi? Pa ja ću valjda da nabavim. Mm. Ja, mami i tata znaju da igraju i to? Od ukućena, zna pa, samo mama. Samo mama. E pa ti već si formiran igrač, možeš da ih učiš? Pa mogu. Da. Jao, izvinite, divno svirate. Hvala. Završio muzičku školu, tako jesam. Mi se čini. Da. Od kada sarađuješ sa kulturno-umetničkim društvom? Pa, sa kulturno-umetničkim društvom od skoro smo počeli da imamo probe i sada sviramo za njih, svi njih s njima. Jer gledaš u ove lepe članice folklora dok sviraš li si skoncentrisan na muziku? Pa, skoncentrisan sam. Uh-huh. Ili imaš neko omiljeno koli, tako što voliš? Pa, rumenka, stara blajna i to. Ali znaš da igraš? Pa, znam. Znaš po nešto, znam. A? Ili znam po nešto. Da. Po nešto. Dobro. Znači, bitno je da se zna i da se igra dok se svira i tako. Da. Muzikalan si, to smo ukapirali. Da. Dobroveče. Dobroveče. Kako ste? Odlično. Čim sam sa malom, sam omladincima, ja sam najviše srećan. Da. Frulica je tu. Frulica je tu. E, znamo da igramo, da pletemo neko kolo. Ovo da. Uvijek,
Uvek? Uvek sa njima se družim. Kako vam je ovde i... Odlično. Kako vam se čine? Ovo je starija grupa, da? Ali ovi stari, mladi fenomenalno znaju. Stari, dobri su i mladi i oni su dobro postigli, a veća mladinci nema za njih. Da. Stalno, jedino do sad ju mnogo teru da sviram rumenku. Kad sam u slobodnom. Ili imate neko omiljeno kolo koje volite da svirate i to? Isto, rumenka, stara vlanja, kod nas je to, onda sviram na nastupi, to je... nekad Užičko, nekad Đurđevka, to je kao... Dobro. Pesme sve. A sa koliko godina ste naučili da igrate? Pa to još dok sam bio mladinac, mlad kao mlad. I vidim da vas to ne popušta dok svirate malo i igrate i tako? Uvek. Da. Srećno. Hvala. Zdravo, dok pozdravim tebe. Dobro večer. Ćao, jel ti znaš da igraš? Pa, baš po neko kolo, staru vlajnu, pošto je to najlakše. A stara vlajna ti je omiljena ili nije? Pa nije, ima dosta kola koja su mi omiljena. Da. Ali jedna od omiljenih. Jel vi njih pratite i na nastupima ili samo ovde kada su probe? Pa, trenutno smo sad skoro počeli sa njima, pa trebamo sad kad počnemo da idemo, da i mi idemo da ih pratimo. Dok sviraš, ali igraš malo? Pa, pomalo samo. Pomalo, dobro. Idemo, muzika! Jao, ja sam se umorila gledajući te. Kako je tebi? Pa nije loše, imam kondicije dosta, radim ovo već 21 godinu, tako da imamo dosta kondicije i ja i svi ovi moji omladinci koje trenutno vodim. A na početku kako ti je bilo i šta je najlepše ovde u ovom poslu? Najlepše je raditi sa njima, družiti se, naravno sve to treba, za to treba jako veliki rad i dobra kondicija. Bez kondicije ništa u folkloru. I naravno putovanja, kad krenemo na ta putovanja, onda je to druženje jako lepo. To je najlepše. Jedva čekam ako me primite, ako postanem član. Naravno, kad... Ako ništa drugo, znam da ću spavati ko beba večeras. A, sam se izmorila. Jel' tako? Da. Mi uvek imamo pre svake probe kondicioni trening, tako da se mora da se pripremi za dalje, za koreografiju, jer su koreografije dosta zahtevni koraci, tako da mora da se odradi taj kondicioni trening, vežbe i to je to. Kako to izgleda? Jel se dižu tegovi, jel se diže nešto, što se ne, radi? Ne, to su znači, vežbe ruku, nogu, grudno koša, tako da i malo naravno kondicije, tipa trokorak, trčanje i tako. Teško. Teško, dobro. Ali odlično ti ide, koliko se godina ovde? Par meseci. Wow. Ti si već dugo? Da, neke dve godine. Kako si krenula? Pa, bila sam i ranije kao mala i onda sam rešila da ostavim da se bavim ovim. Bilo je teško na početku, ali sad je sve kako treba. Da. Ljubila? A, ne. Da. Ali dečko je... Ali dečko sam dobila da igra sa mnom. Pa nego, znaš kako treba. Normalno. I ti si ovde? Par meseci. Par meseci. Kako te sjajno ovo ide. Hvala. Kad se umoriš, što radiš? Na što misliš? Pa, uglavnom pravimo odmor kad se svi umorimo, onda slažimo utiske i nastavljamo dalje da igramo ponovo. Ali, videla sam malo pre da igrate malo, pa vičete, ha, hej, tamo nešto, šta to znači, što to mora tako? To je u sklopu koreografije. A je li pevate dok igrate? Da, uglavnom. Pa to je teško onda? Pa nije, sve se nauči. Dobro, ti si kolovođa? Da. Kako je tebi kao kolovođi? Pa super. Kako si ti krenuo? Ja sam krenuo, pa prvo drug mi je rekao, pa onda ajde krenem ja s njim. Šta je najlepše? Te probe, putovanja? Putovanja su najlepša. Tako. Putovanja su najlepša po meni. Najlepše kolo koje je tvoje? Po meni je rumenka. Rumenka? Da. A zašto? Šta ima tu pa je to zato što tako se, magično? Zato što je kolo veselo, uvek se skače, uvek je... pa ne znam, mnogo je pokolo po meni. A malo kad sam videla, igraš pa nešto, pokazuješ ovako, pa kao izbrazam, pa... to je da pokažem koji deo kola igramo. Aha. Da. Jesi sve igra na isti način ili ne? Ne. Ne? Ne, niko. Imamo više načina, 3-4 načina ima za skoro svako kola. Pa da. Ju, šta vam bi? Zadovoljstvo. Kako to? Iju! Ja! Ja! Za svako kolo tako ili ne? Ne mora za svako. Kad nam dođe. A maramica i
to je, se vrti, ne, to kolovo. Ne, to je za neku drugu koreografiju, ovdje nema toga. Aj, Laski, ide tako, primjedbi to, jer stave ono novac malo. Ne, evo. Ja ne bih, ti su morila? Malo. Lepo ćeš da spavaš. Da. Jesu naporni ovi treninzi, probe? Ne. Koliko puta vežbate nedeljno? Dva puta nedeljno. Je to dovoljno da se nauči nešto? Pa, zavisi kakva je proba. Nekad jeste, nekad nije. Zavisi, ako se radi nešto novo, onda može da posluži. Profesore, ajmo, što ćemo sada? Možemo da igramo, ajmo. Ajde. To je rumenka. Osam. Četiri, četiri, osam, jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedmi, osam, jedva tri, jedva tri, jedva tri, jedva tri. To moje omiljeno. A, dva, tri, četiri. Ali obe noge gaze. Obe, aha. Tu, ja teška vese. Osam. Kad smo opet pričali o stilu igre, u Rumenci koja ima nekoliko varijanti, ima dva stila. Na ravnom celom stoporu koje smo ti i ja odigrali, a ima malo slobodnije kad smo podignemo na poluravno stopalo. Sa raznim varijantama i prokoracima, ukrasnima, ako sve to vidi. Tako da je Rumenka specifična igra našeg kraja. Da, ali neko se drži ovako, pa neko ovako. Rumenka stara, Rumenka se igra. Leva moja, tvoja ide ovako. I bukvalno tako, blizu. Specifično je naše kolo ovdje, od našeg kraja, što je kolo spijenog tipa, nije široko. Da. Kao u raznim krajima Srbije, baš specifično. I zbog toga je posle došlo i ovaj način držanja, ovako. Ovako? Da, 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 u Rumenci. A pa što su ovdje ljudi počeli da igraju kolo? Možda su trebali da se spriže i to? Pa, kolo, kolo, šta znači kolo? Znači, to je, kolo je jedan kolektiv, gde je narod pokazivao o raznim svetkovinama, radosti, veseljanjima. Kolo je bila razonoda. U starom vremenu je kolo bila razonoda. Nije bilo kad u nekom vremenu, kao mi sad imamo razne skalamerije, što ja to mogu da kažem, njima je o raznim svetkovinama, to je bila zabava. I oni su se tako družili, upoznavali, devojku davale, momci ženili, čak je postojalo i kod Vlaha, postoji kolo za mrtve. Ali dobro, to je baš onim teškim situacijama. Tako da je kolo skup ljudi i kolo je kolektivna igra. Bilo je, ima kolo zatvorenog tipa, ima kod nas ima kolo otvorenog tipa. I ljudi su se u kolu družili, upoznavali. I znači, ko kako igra, tako će se udati. Naravno, i uvek je bio dobar igrač, je bio najdraženiji momak. Javno ja. I naravno, najbolji igrač, ili devojka nije mogla da uđe u kolo gde je htela i kako je htela. Nego, naravno, postojalo čak i gde su igle bogati, gde su igle siromašnije, nekada, nekada. Sad to više nema pravila. Moram da naučim da dobro igrač da bi se udala. I devojka se ocenjivala koliko je bogata, koliko dukata ima ovde na vratu, da. Imam ja. Da, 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 da. Po tome je bila udavača i devojka nije mogla da proigra u kolo dok se, je bilo posebno kolo za proigravanje devojke. Devojka nije mogla da uđe u kolo kad je htela. Nego je postojalo kad je dođe vreme za udaju, tek onda odlazi u kolo. Nije mogla da ode u kolo kad hoće. Koreograf, da hoće da postavi jednu koreografiju igre iz tog i tog kraja, on mora prvo da taj teren dobro obiće, da ode kod stranih ljudi, da čuje kako se igralo, kako se pevalo. Jer uporedo dok se igra i peva se. Znači vi morate da i pevate kao igrač i da budete i dobar pevač. Ja, to su nam oni rekli malo pitanje. Naravno, komplikovano morate imati, zato se kondicija stiče ovdje da biste mogli da igrate i da pevate. Odete na teren, obićete, igra se uči od starih ljudi, stari baba i deda, žena. Oni vam pokažu najizvornije kako se igra i onda vi kao koreograf možete igru da nadogradite malo i da je prilagodite sceni i scena ima svoje zakone. Pozvoj ima svoje zakone, kako da se to na sceni pokaže, kako se uradi, i da, a da publici bude interesantno, a da bude tačno za ocenjivanje za takmičenje. Da. Pa Boga mi, proveli smo mi ovde, prošli do tri, četiri. A da li se naučila nešto? Ma, ako ništa, mislim da mi je ovo podrhtavanje tela i razgodin
kao što sam rekao, publika obično gleda igrače od pojasa na gore. To bi prošlo. Ja kada sam bio igrač, to moram da ti odam moju tajnu, kada sam najviše grešio, grešio naravno, pogrešio sam, ja sam se smejao i gledao u publiku, publika nikada nije znala da sam ja pogrešio, jer obična publika gleda u lice. Jao, i zato pitam taj osmeh. Naravno, ako pogrešiš, u osmehu se publika zna da sam pogrešio. Mnogo nam je lepo ovde. Izvoli, ajde se voli. Izvoli, ajde, izvoli, evo. Naravno, preko mese može, izvoli. Ajde, pogledam ja to. Ajde, vidimo se na sledećem času, ali u tenisu u patikama. Paži, gledali ste Klecu 7 kora? Nije lako, ali je lepo. Uz igru i muziku i sve, zaista. I lakše i lepše. Uhu!